Ovo je najgore. Sve ostalo može, ali ovde je katastrofa, ali to mora tako. Evo, gledajte. Sa dima ne nadim. Ovo je reli. Treba cisterne prolaze ovom. Ovde je još gore. Da li su očistili pantu? Nisu ga očistili, zašto? Lepo im je. Gledajte ovde kako. Tu je početak. I tamo ima jedno malo parče. Su ga napravili. Evo. Tačno 2 sata.